Nemačka reč, germanski odzbor Ordner. Ordner. Misli se na red. Da u fasciklu napraviš red. Da bude red. Ordner. O-R-D-N. R-D-N je reden. Reden. Red. Reden. Na srpskom redanje. Znači da ima redanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je redanje. Jedan iza drugog. Reden. Da ima red. Jedan pozadi drug. Da ima red. Od početok do kraj. Znači, ordn r e rdn reden red. Poteknuva od red. Reden. Redenje. Engleska reč, anglijski odzbor. Order. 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 Pak ima. O-R-D-E-R. Srpski. Redar. Redar. Da ima red. Redar je čovjek ili žena koja pravi red. On je redar. Ona je redar. Ica. Redarica. Opet je red. R, D. R, D. O, R, D, N, R. O, R, D, R. Redar. Reden. Red. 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 Znači, i nemačka reč, germanski odzbor, i engleska reč, anglijski odzbor, potiču od srpsko-makedonske reči red, redar, reden, redanje, redenje. Znači da bude sve po redu. Po red. R, E, D. To je to. Kako da uporedimo reči Ordner? Ich bin in Ordnung. Ja sam u redu. Du bist in Ordnung. Ordnung. Wir sind in Ordnung. Mi smo u redu. Wir lieben Ordnung. Mi volimo red. Wir lieben Ordnung. Mi volimo red. Unordnung. Un je ne red. Pogrešno napisano. Un. Ne. Ordnung. Ne red. Unordnung. Das ist nicht in Ordnung. Das ist nicht in Ordnung. To nije u redu. Unordnung. Ne red. Ne red. Znači, n, un je ne. Ne red. Svi ljudi vole red. Ti koji ne vole red su neredni. A i ti koji su neredni, unordentlich, neredni, vole red.
Vole svoj red, samo ne vole tuđi red. Malo komplicirano, ali je tako. Ali svi ljudi vole red. Site ljudje sakad red. Ljudi, misli se i na ženu i na decu. Red. Redica. Da bude sve po redu, da bude sve u redu. Mislite na to? Makedonsko-srpska reč koja se Savom i Dunavom na severu i na severozapadu pretvorila u ordner, order, redar, reder, reden. To je to. Red, makedonsko-srpska reč. Volite red, jer Bog voli red. Da sve bude u redu. To je Božja volja. Da sve bude u redu. To je za ljude smirujuća misao, mirna misla da bude sve u redu. Kad ti to neko kaže, onda je mir.